Počinje mu puniti češere za hranilicu. Krenite od dolje. Brže malo, čvrsto drži. Jel ide to, djeco? Da. Stisni s rukom, stisni, masni ćete biti. Znam da ćete biti masni. Pa ćemo se oprat poslije. Dobro, budući da bi predugo trebalo da mi to sve snimamo, snimit ćemo na kraju kad bude gotovo.